jer to ovaj... Prosto jer bih htjeli samo da vas pitam nešto vezano uz... Da vas pitam nešto... E, dobar dan. Da. Dobar dan! Tu sam, dobar dan. Prosto, znam da radite, ali ovaj... Dečki, dobar dan! Poznat ovaj glas! Dobar dan. Poznat mi je nekako, samo malo da vidim. Ko je to? Majstor Miro! Pa ja sam to, da, dečki.